Gost ovoga jutra, kao što smo rekli na samom početku današnjeg druženja, je Nenad Kračunović, direktor javno-komunalnog preduzeća 3. oktobar u Boru. I ono što je sasvim sigurno jeste da posao u javno-komunalnom preduzeću u Boru nestaje. Dakle, i tokom zime, i tokom proleća, leta i jeseni, oni su tu i aktivni. I upravo su sada u pripremi i odavno počeli shodno vremenskim prilikama i prolećni radovi, ali svakako ćemo se osvrnuti i na zimsku sezonu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala što ste se odazvali i evo prilika je da negde napravimo presek. Dakle, zimska sezona je završena u smislu snega, padavina i leda. Bila je blaga kada govorimo o ovoj zimi, to je u neku ruku dobro. Međutim, ostalo je i soli i rizle na zalihama, mehanizacija mora da se obnovi bez obzira na to što možda nije mnogo puta intervenisala. Što se tiče zimske sezone, mi smo samo u januaru imali par nekih hladnih dana sa minusnom temperaturom. Februar i mart su bile prolećne temperature, tako da su ostale dosta velike zalihe soli i rizle, ali će to biti za narednu zimsku sezonu sledeće godine, tako to nije kvarljiva roba, da će to biti tu na lageru naše firme i iskoristit ćemo sledeće godine. Da, upravo tako i rekoh, mehanizacija je obnovljena. Grad je zaista dosta uložio u obnavljanje mehanizacije kod javno-komunalnih preduzeća. Tako je i u Borskom komunalnom preduzeću 3. oktobar. Međutim, ta vozila jesu aktivna i redovno održavanje i servisiranje je svakako neophodno. Jeste, radi se o novim vozilima. Samo ove godine je grad izdvojio 407 miliona za kupovinu nove opreme javno-komunalnim preduzećima, ali su to vozila koje moraju redovno da se servisiraju, rade u otežanim uslovima rada i kamioni i mašine koje se koriste za ove druge obavljanje naših redovnih delatnosti. Tako da traže redovno servisiranje, održavanje, što iziskuje jednu poveću količinu novca na godišnjem nivou. Da. U skladu sa vremenskim prilikama, evo, ali i datumom u kalendaru, prolećni radovi su uveliko počeli i traju. Šta je to aktuelno ovih dana? Ovako, što se tiče samo košenja, mi smo počeli da kosimo već početkom meseca, 1. 2. aprila počeli smo da kosimo. Pored uređivanja samog grada, košenje u gradu, ove nedelje radimo sređivanje Borskog jezera, priprema za prvomajske praznike. Također radimo i sređivanje Zlotske pećine gde se održava uranak 2. maja. To su neke ovako aktivnosti koje su van grada i koje je sad potrebno raditi pred ove praznike. Borane, svakako najviše zanima kada govorimo o košenju, kakav je raspored, gde su i koji su prioriteti, pa mislim, govorili smo o tome nekoliko puta, ali nije zgoreg da podsjetimo i ponovimo. Ovako, mi smo ove godine krenuli košenje od Novogradskog centra, pa preko 5. i 4. mesne. Sada se trenutno nalazimo u Novom Selištu i u principu vegetacija nije svuda podjednaka, tako da sada trenutno reagujemo po prioritetima i po stepenu hitnosti, jer ima razni, znači u Novom Selištu ima dosta tog neke vegetacije koje brzo naraste, to je neko zelje koje je za nekih dve nedelje naraslo na visini možda od metar. Tako da su to neki prioriteti koji ne mogu, nije svuda ravnomerno, pa tako da moramo da ih premeštamo po stepenu hitnosti. Da, i svakako se uređuju i parkovi, dečija igrališta, naravno površina oko njih, jer tu u posljednje vreme i, kažem, u skladu sa vremenskim prilikama često borave naši mališani i njihovi roditelji. Pa da, uređujemo metalske parkove i hteo bih da napomenem da smo dobili radnike na javnim radovima, tako da će to negde ubrzati i olakšati našim stalno zapošljenim radnicima. Na ovih 8 meseci su ti ljudi i oni su raspoređeni na tim poslovima čistoće i zelenila u gradu. Da. Nova podloga upravo u tim gradskim dečijim parkićima iziskuje redovno održavanje, ne košenje naravno, ali čišćenje i metlanje kao što ste pomenuli. Koliko je radnika u okviru javnih radova angažovano? Što se tiče komunalnog preduzeća IKP 3. oktobar, negde oko 30 radnika je kod nas. Imamo i u vodovodu i drugim javnim preduzećima. Da, kažete, uređuje se i Borsko jezero za predstojeće praznike.
Naravno i ono što je negde aktuelno jeste u okviru organizovanih prijema građana u gradskim i seoskim mesnim zajednicama, da gotovo u svakom naselju meštani apeluju na uređene zelene površine, dakle traže da se te zelene površine bolje urede, ali naravno tu je i odgovornost samih meštana određenih naselja kada govorimo o iznošenju smeća i o divljim deponijama. Koliko je negde možda moguće organizovati kao nekada te prolećne akcije čišćenja? Pa što se tiče samo to prolećno čišćenje, sada imamo veliki problem što se tiče parkiranja. Mi imamo skoro u svakoj zelenoj površini koja su parkirana vozila. I tu nam stvara jedan određen problem sada kad su ovako kišni dani, to blato se iznosi na samim saobraćajnicama i to je ružno i deluje ružno, ali to se ne može ni sprečiti jer ljudi nemaju mesta gde parkiraju. Se tiče samo odvoženo divljih deponija je veoma otežano jer se mnogo renovira. I imamo skoro pored svakog kontejnera za komunalni otpad imamo i divlju deponiju za habasti otpad i građevinski materijal. Ja bih ponovo pozvao i apelovao na građane da ima po gradu na 20-ak mesta otvoreni kontejneri od 7 kubika da tu odvezu i bace svoj nameštaj, šut od renoviranja, jer bi nam time mnogo olakšali nama, a isto bi doprinjeli da grad izgleda uredniji i čišćije, jer ovako mi ne možemo da postignemo kada ljudi bace, znači treba nam neki određeni period da to sakupimo i onda to deluje ružno. To se mora raditi mehanizacijom, kombinirkama, utovarivačima, onda se odnosi ta zemlja i jednostavno deluje neuredno. Grad je ove godine kupit će još 50 otvorenih kontejnera. Znači, samo je apel na građane da odnesu do tih lokacija i da ubaci u te otvorene kontejnere i da tako poboljšamo jednu tu estetsku sliku našeg grada. Praktično je to odvoženje kabastog smeća vanredna aktivnost u smislu da je vi po eventualno prijavi građana ili viđenju, dakle, uklanjate, a sasvim bi lakše i lepše bilo kada bi svaki naš sugrađanin koji planira da izbaci kabasti otpad najpre pozvao borske komunalce, naravno, i rekao da mu je potrebna takva pomoć. Ono što je dobro, a moramo da naglasimo, da se takva usluga ne naplaćuje građanima. Tako? Što se tiče ovih otvorenih kontejnera koji su postavljeni u gradu, to je besplatno odlaganje. Ako građanin zahteva od nas da mu se kontejner odveže na adresi stanovanja, onda se ta usluga naplaćuje 6.000 dinara. Znači, besplatno je u tom smislu da oni odvezu do ovih otvorenih kontejnera i bace sve ovo. Ako mi idemo kod njih kući, mi to moramo da naplatimo. Da, eto, pojasnili smo, dakle, kako to funkcioniše, a svi živimo u istom gradu, pa zašto da ga ružimo. Kada govorimo uopšte o uređenju grada, zelene površine su svakako prioritet negde tokom celog leta. Ono što ste vi u nekom prethodnom periodu uradili jeste i orezivanje stabala. Bilo je tu i samo grana, je li tako, ali i drveća koje je bilo predviđeno za uklanje. Da, znači bilo je redovno rezivanje grana i formiranje krošnja. Imali smo negde oko, u prethodnih par meseci, negde oko 30 inspekcijskih rešenja za uklanjanje nekih stabala. Ostala su još uvek neka stabla, imamo neka inspekcijska rešenja koje su u ovom momentu još uvek nemoguće, toku su prerasla da nemamo mehanizaciju i platformu da na toj visini bezbedno režemo. Ali su to neke redovne aktivnosti, znači tokom cele godine imamo te neke inspekcijske rješenja po kojima mi reagujemo i uglavnom gde nemamo problem što se tiče samog prilaska stablu, to se reši u nekih nedelju, dve, tri, najduži u vremenskom periodu. I to su ono što sada pravimo jer su neke već stabla dolaze u nekoj godinama gde su se toko porasla da nam stvaraju neke probleme kod nekih objekata, kanalizacije. I tu građani se obraćaju komunalnoj inspekciji koja daje rešenje za uklanjanje ta stabla. Pretpostavljam da tu imate i saradnju sa ostalim komunalnim preduzećima koja svakako nailaze na slične probleme kada govorimo o atmosferskoj, odnosno o kanalizaciji i toj šteti koju atmosferske padavine nanose.
zajednički rad, verujem da ima uspeha. Pa uglavnom sa vodovodom imamo, pošto zajedno održavamo tu atmosfersku kanalizaciju, oni su podzemno, mi na ovom nazivu tu imamo neku saradnju i tu zajedno intervenišemo. Naravno, posle ovakvih, kad su obilnije padavine, dolazi do skupljanja nečistoća i tu se javljaju neki problemi oko zapušavanja tih rešetki kod kanalizacije i to mi pokušavamo da zajedno rešimo i trenutno smo zajedno angažovani sa vodom na sređivanju jezerceta kod sportskog centra, tako da bi to trebalo za par dana da se napuni vodom. Dobro. Eto, i lepih vesti, još jednog mesta gde borani naravno mogu da provedu prijatne večeri, pa i dane, zašto da ne, jer i meteorolozi najavljaju već od petka poboljšanje vremenskih prilika. Kada govorimo o uređenju, stalno govorimo o gradu. Kakva je situacija u borskim selima? Pretpostavljam da ste zaduženi i da aktivno radite i u centrima naših sela. Da, mi održavamo svih 12 seoskih mesnih zajednica. Uglavnom tu imamo kalendar godišnjih dešavanja i onda po tom kalendaru rešavamo te neke prioritete, pošto je nemoguće stići istovremeno u svih 12 mesnih zajednica. Tako da tu održavamo, sada su bili aktuelni susreti sela i onda smo tom nekom dinamikom i rešavali te same centre sela. U nekim selima sad imamo i ljude na javnim radovima koji sakupljaju taj otpad i to nam je dosta velike pomoći jer ne moramo da pošaljemo ekipu iz Bora u te sela gde su udaljenosti malo veće pa nam treba i vozilo. Negde u toku ovih organizovanih prijema u gradskim i seoskim mesnim zajednicama uvek se pominje i pre svega asfaltiranje puteva u seoskim mesnim zajednicama, a potom i nasipavanje rizlom rejonskih puteva. Koliko je to negde zahtevan posao u smislu da iziskuje i angažovanje ljudi i mehanizacije, to su troškovi naravno? Što se tiče, da, sređivanja atarskih i nekategorisanih puteva, jeste, to su tereni koji nisu baš predviđeni za vožnju tih kamiona što ih mi zovemo trosovinaca, to su velika vozila, ali naši vozači izlaze sa tim problemima na kraj veoma uspešno. Završili smo, danas u stvari završavamo Gornjane, izvezli smo tamo oko 1000 kubika rizle. Sutra nastavljamo vožnju rizle u Bučiju, pa onda potom idemo Metovnica, Šarbanovac. U ovom prvom turnusu izvojeno je 8000 kubika rizle i izvojena su određena novčana sredstva za ravnjanje tih puteva i freziranje onom novom frezom što imamo na traktoru i tabanje. Znači, to će biti u ovom prvom ciklusu. Ta mašina je trenutno u Gornjane, pa idemo posle dalje Luka, Tanda i sve do ovih sela koje se nalaze na drugoj strani, Zločar, Banovac, Metovnica. Da. Dakle, sva sela ćete obići i dati svoj maksimum u uređenju bar centara sela. Ono što je negde lepo, to je da nakon onih redovnih aktivnosti, kada govorimo o službi zelenila javnokomunalnog preduzeća, 3. oktobar jeste, kao što smo rekli, orezivanje stabala i naravno grana koje prete, a svakako je važna i lepa slika kada u Boru imamo te zelene površine uređene cvećem i tim lepšim zelenilom. Neke površine su ostale i lepo su se razbukorile sad u proleći koje su bile sređene jer je bila baš blaga zima. Očekujemo prolećnu i letnju sadnju cveća. Hteo bih da napomenem da je grad izdvojio određena novčana sredstva da se potpuno rekultiviše park oko, počećemo od Doma zdravlja. Tako da to očekujem da ćemo već tamo u junu početi sa radom, da se ta zemlja zameni, doveze kvalitetnija zemlja na đubri i da se odradi uređivanje kompletnog tog prostora oko Novog Raskog, pa idemo nadalje prema gradu. Znači, da sredimo te neke parkove koji su veći, centralni i ove godine imamo u planu nekih 5 parka da se zameni zemljište i potpuno rekultivišu. Dakle, Bor će biti i zeleniji i cvetniji, je li tako? Da. E sad, ono što negde stalno govorimo o tome i
zaista su sugrađani nezadovoljni. Činjenica je da i sami doprinose tome. Reč je zapravo o većem broju pasa, napuštenih pasa na ulicama grada. Kakva je situacija u prihvatilištu? U kojoj fazi ste trenutno kada govorimo o zbrinjavanju tih pasa? Što se tiče samog prihvatilišta, mi imamo taj mesečni kapacitet negde oko 40 do 50 jedinki i mi svakog meseca to sterilišemo. Nažalost, veoma mali broj sjedinki udomljava. Možda se na mesečnom nivou udomi ne više od 5 do 6 sjedinki i ostalo zakon predviđa da u roku od 30 dana, ako je pas nije agresivan i nije imao ujed, da moramo da ga vratimo na mestu njegovog boraka, to jest na mestu hvatanja, da ga tu vratimo. I onda to stvara jednu tu sliku. Većina tih psa su na ulici sređena, što bi mi rekli sterilisani, ali zakon ne dozvoljava, zakon o veterini, ne dozvoljava da se stavlju ušne markice koje bi vidno obeležile i da ljudi mogu da razlikuju pse da su sređeni, ali jednostavno to zakon ne dozvoljava i onda ljudima misle da su ti psi svi nesređeni. Većina tih psa, možda 60-70%, je sređena. Ali naravno, uvek ima priliv novih pasa, ljudi, uglavnom su to psi koji ljudi štene uzmu, posle ga puste na ulici i tu imamo jedan veliki problem, pogotovo u prigradskim naseljima i gde su vikend naselja, tu je jedna situacija koja je s jeseni, s proleće ljudi budu tamo preko leta, s jeseni te životinje puste i oni se naravno povlače prema gradu i tu gde ima ljudi, jer životinje ne može da živi sama. Da. Svakako je... Moram eto da kažem da je jako dobro bilo kada su ti psi bili obeleženi, jer se upravo to znalo da je pas sređen. Ovako verujem da je i vama teško da definišete da li je pas već prošao kod vas svu sterilizaciju i vakcinaciju, a taj problem otežava naravno i to što je sada hvatanje tih pasa takođe se traži da bude humano. Kako to organizuje? Pa, ne samo što se traži, to se radi o psima koji uglavnom ne dolaze kod ljudi. Znači, tako da svaki ti psi, oni moraju na jedan humani način, tim pištoljem za omamljivanje i uspavljivanje, da se uspavaju i tako uhvate. Tako da i nije moguće u toku dana uhvatiti veliki broj psa, jer on kad se uhvati, onda se tek proverava da li ima čip i vidimo da li je pas sređen ili nije sređen. A s tom žutom markicom koja je ranije bila utisnuta u uvetu psa, znači ono se olakšavalo jer se sa daljine neke moglo vidjeti da li je pas sređen da se ne bi hvatao. Sad, međutim, radnici zoohigijenske službe prepoznaju nekog psa koja je skori uhvaćen pa ga ne hvataju. Znači, psi koji su ovako, oni se vizualno ne mogu nikako razlikovati od psa koji su nesređeni. Znači, moraju da se uhvati i provere. Kakvi su izgledi i planovi lokalne samouprave kada govorimo o povećanju kapaciteta prihvatilišta za pse? Samo prihvatilište i ko prihvatilište nema potrebe za povećanjem. Radi se, grad je ove godine planirao da napravi azil za pse, gde bi se psi zadržavali preko 30 dana do kraja života ili do momenta udomljavanja. I to je plan grada da se ove godine radi sa nekim kapacitetom od 240 pasa, gde bi oni koji su agresivni da se ne vrate na ulici, nego da potom odu u tom azilu i da tu sačekaju neki duži vremenski period do samog udomljavanja. Pa evo, ovo je prilika onda i da apelujemo na sve ljubitelje životinja, da posebno pasa, da ukoliko žele da imaju kućnog ljubimca, svakako jedna od ideja bude i da udome nekog od stanara, je li tako, prihvatilišta u javno-komunalnom preduzeću. Da, mogu da se jave u zoohigijenskoj službi, da pogledaju pse i ako im se neki pas sviđa, mogu da ga udome, znači koji je potpuno sređen, sterilisan, vakcinisan i to je potpuno besplatno. Mogu da se jave svakog dana od 8 do 15 sati u službi zoohigijene koja je zainteresovana za udomljavanje pasa. Da, to je negde procedura kakve uslove treba da ispuni budući vlasnik. Pa, u principu, da. Znači, vlasnik se obavezuje da tog psa neće vratiti na ulici
i jer se on prenosi vlasništvo sa vlasništvo grada, čip se prenosi na vlasništvo tog vlasnika koji je psa udomio i onda samim tim preuzima i tu obavezu da taj pas ponovo ne završi na ulici. Dobro. Da li imate možda negde i podatak da li je u prethodnom periodu smanjen broj naplate štete od ujeda pasa? Pa u odnosu na prethodne godine, mi smo tokom 2023. godine imali manje za tih uverenja. Međutim, imamo neka, mi izdajemo uverenja kada građanin koji ima ujed psa hoće da se nagodi sa javnim pravobranilaštvom. U tom slučaju mi izdajemo potvrdu. A u ovim drugim slučajima gde građanin odmah ulazi u sudske procese, mi ne izdajemo potvrdu. Tako da, što se tiče samim tim izdatih potvrda, mi imamo manji broj ujeda pasa tokom 2023. godine. Da, to su dobre vesti, što znači da je i manje agresivnih pasa na ulicama. Evo, na kraju razgovora možda još jednom da predstavimo našim gledalcima plan aktivnosti u narednom periodu. Dakle, vremenske prilike diktiraju donekle uslove i aktivnosti javnokomunalnog preduzeća 3. oktobar. Sasvim sigurno nećete izvoziti rizlu i soj posipati na ulicama, ali redovno održavanje saobraćajnica i šta je još u planu? Pa, što se tiče redovnog izvoza smeća, naravno, košenje, vidjet ćemo koliko će ove godine biti kišovito. Prošle godine je bila jedna od baš kišovitih godina gde smo imali preko 5, na nekim mestima i preko 7 otkosa u toku godine. Znači, buja vegetacija. Da, znači to je zavisno jednostavno od leta, da li će leto biti kišno. To su neke onako aktivnosti koje se ne mogu planirati. Znači, mi smo tu pa ćemo kositi onoliko koliko puta bude potrebno. Da, naravno, tu je i pomoć u okviru javnih radova. Ljudi će biti angažovani do... Oni su na period od 8 meseci, znači bit će angažovani do kraja ove godine. Da, tako, dakle, pomoć i radnika u okviru javnih radova. Pa eto, verujemo da će i ova godina biti uspešna za Borsko komunalno preduzeće 3. oktobar i da će te prolećne, odnosno letnje aktivnosti biti realizovane po planu. Hvala vam što ste bili gost ovog jedna. Hvala vam na pozivu.